Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Danas se družimo sa Tanjom Zupković. Tanja nam dolazi iz Australije. Eto priče da velika naša folklorna porodica je svuda na svetu. Tanja, dobrodošla. Bolje vas našla. Kako je doći u maticu, doći u Beogradu, rodni grad, nakon izvesnog vremena? Što se mene tiče, nakon 5 godina. Odlično. Dugačak put, naporan, ali sve se zaboravi kada dođemo ovde. Australija, daleka zemlja. Daleka, na kraju sveta. Malo drugačija kultura. Jeste, jeste. Drugačije, sve je drugačije. Ali mi smo se navikli, ja sam 26 godina tamo, tako da navikavamo se. Srba svuda ima. Po celom belom svetu. Svuda. I držimo se. Došli ste u Republiku Srbiju tokom leta, igrači, članovi folklornog ansambla Ravna Gora iz Boniringa. Tako je. Su na turneji. Jest. Da čujemo mi sad kako su sve tekle te pripreme da vi dođete ovde, šta ste sve obišli, da. S kim ste se družili i tako. Pripreme su trajale skoro godinu dana. Od same ideje, da kažem, od kad smo dobili ideju, Stanko Dimitrijević, naš umetnički rukovodilac i ja, godinu dana. Znači, tu su uključeni financije, ogromne financije su potrebne bile za naš dolazak ovde. Avionske karte veoma skupe, posle korone sve je mnogo poskupelo. Što smo bili svesni, ali opet sve se isplatilo na kraju. Posjetili smo Banja Luku, imali smo nastup u Banja Luci, posjetili smo Pale, usput smo svratili do Sarajeva, onda smo posjetili Trebinje, gde smo, ostavili smo su nam predivan utisak, što nismo ni sumnjali od samog početka. Zatim Bečej 2 noći, nastup u Bosanskom Gradištu, zatim Kragujevac. Imali smo nastup u Aranđelovcu, na Petrovdanu, Topoli, gde je bilo 40 i ne znam koliko stepeni. U hladu. U hladu, tako je. I imali smo venčanje našeg umetničkog rukovodioca 13. jula i kruna naše turneje, sinoć 15. jul u Domu kulture Rakovica i domaćin Dimitrije Kuturović. Lep program. Lep program. Tako je. Jesu deca bila zadovoljna? Je li bilo naporno? Bilo je naporno, ali bili smo zadovoljni i to je nešto što će oni pamtiti za ceo život, što je i bio cilj. Verujem ja da se organizacija koncerata ovde kod nas u Srbiji i u Republici Srpskoj razlikuje od koncerata kod vas u Australiji. Razlikuje se nekako kad sam ja počela da komuniciram sa svim predsjednicima, jel tako? U početku je sve bilo, a pa lako ćemo. Nekako pred naš dolazak. Mi to tamo moramo unapred, mesecima i mesecima sve da organizujemo. Ali sve je lepo bilo. Sve je ispalo kako treba. Divni domaćini svud. Razgovor smo počeli danas od kraja, ali hajde da se vratimo na početak. Da. Trenutno tvoje, da kažem, angažovanje u Australiji, gde ste, o kom klubu je reč? Eto, malo nas upoznaj. Srpski centar Bonaring iz Sidneja. Naš ansambl je najstariji ansambl u srpskom centru, Ravna Gora. Ime ansambla je Ravna Gora. Klub postoji od 50-ih godina. Prvi ansambl Ravna Gora je osnovan 87. godine. Znači, mi smo sad već ne znam koja generacija. Imamo probe 2 puta nedeljno. Inače, folklorne probe u klubu su, imamo 220, otprilike 220 dece, 5 dana u nedelji. Uveče od 6 pa do 9, svaki dan. Imamo veliku podršku Srpskog centra Bonaring. Uzvraćamo i mi kao najstarija folklorna grupa, znači uzvraćamo kad god je nešto potrebno. Imamo fudbalski klub, Beli Orlovi, koji je u sklopu kluba. Držimo se. Držimo se i pokušavamo što više da organizujemo neke stvari zajedno i da privučemo više dece, kako u fudbalu, tako i u folkloru. Da li okuplja najviše omladine?
Da, da, najviše omladine. Plus svega ovoga je što naš umetnički rukovodilac Stanko drži probe na srpskom jeziku. Tako da dosta interesovanja, mi nemamo trenutno srpski jezik u klubu, to je plan neki za kasnije, ali deca uče srpski jezik tokom probe, na kraju krajeva druže se sa našom decom, što nam je i cilj da ostvare to prijateljstvo. Jasno, pa i pevaju srpske pesme na srpskom jeziku, pa verovatno je lakše. Ima mnoge koji ne znaju srpski, ali znaju srpske pesme, tako da to je sasvim normalno. Dobro, ali to je negde, verujem, u planu da se organizuje srpska škola dodatno. Jeste. Možda za 2-3 meseca počet ćemo i sa srpskim jezikom. Malo je nezgodno vremenski, folklor je od 6 do 9 uveče, pa ne znamo kad bismo ubacili, subota je idealna, ali subotom su neke druge aktivnosti, pa, ali trudit ćemo se, moramo da održimo sve. Jasno, negde mnogo je bitno da tamo negde, gde god da se živi van matice, da se održi ta veza sa maticom i sa jezikom, sa tradicijom, sa kulturom. Jeste. Imamo, da kažem, tesnu saradnju sa lokalnom crkvom, Kabramata crkva, i prilikom ove organizacije ovog putovanja ja sam imala veliku podršku sveštenika prote Đure Đurđevića, koji nam je pomogao, povezao me sa Banja Lukom, imali smo i donaciju, smo njihovu dobili. Tako da mi podržavamo crkvu, crkva podržava nas. Jeste nam cilj da ljudi i deca idu u crkvu, ali nam je i cilj da što više deca u folkloru imamo. Koliko godina ima najmlađi član? 3,5 do 4, najmlađi, najstariji 23-4. Ja bih lično volela da, pošto vidimo ovde na našim gostovanjima, na primjer Trebinje, ima ih od 35-36 godina starosti, mi to nemamo, malo više smo lenji što se tiče, prava reč da kažem po tome, ali bilo bi lepo da se ostvari to. Upravo sam htela ja da pitam, da li ima ta neka grupa ili deo folklornog ansambla, jer koliko znamo i u Srbiji je sad postalo dostupno i tim malo starijima, da kažem, rekreativcima. Pa oni za dušu svoju igraju. Da li imate u planu da okupite mame, tate? Imamo u planu. Ja sam primetila da je veoma popularno sada u Srbiji to veteransko druženje, zato što to su stariji ljudi, jel tako, imaju vremena, deca su velika, unuci su veliki i uživaju u svim tim putovanjima. Imamo plan. Ja bih voljela da makar 50% bude nego što je ovde kod vas. Negde kad se igra za srce i za dušu, to Jest. I ovi veterani nekako kad idu, ne znam, nema granica, mislim, baš je lepo. Ne, ali verujem da posle mnogo obaveza što se posla tiče, što se tiče porodice. Verujem da bi roditeljima mnogo značila ta igra i pesma. Da se opuste, jest. Radimo na tome. Koliko deci znači ovaj boravak u vašem klubu? Koliko utiče na njih? Utiče pozitivno, zato što od 8 do 3 škola. Od 8:30 do 15:00 škola. Znači, samo engleski jezik. Kad dođu u klub, pričaju oni između sebe malo srpski, malo engleski, ali se osjećaju Srbima kada dođu u klub. Srbi smo i radimo na tome da tako ostane i da nas ima što više i deca su ponosna kada dođu u klub. Tanja, šta je tebe dovelo u klub? Otkud ti da se posvetiš negovanju tradicije i kulture u Australiji? Kako počinje tvoja priča vezano za folklor? Ja sam 8 godina bila pri crkvenoj opštini Ruti Hill u Sidneju. Čerka je igrala, sin je igrao i kada je došlo vreme, kada je sin napunio 14 godina, kada je došlo vreme, on mi je rekao, mama, ja hoću da nastavim da igram folklor, volim da igram folklor, ali isto tako želim da imam decu približnih godina. Mi smo se prebacili u Srpski centar Bonaring, koji ima veliki, da kažem, asortiman grupa, 8 grupa.
I tako smo došli u Bonaringa. Kako sam ja počela da se angažujem? Tako što pričam jezik. Prethodno sam bila u organizaciji i ja mislim da plus jedan ne škodi nigde, tako da znam, volim, i tako je to sve krenulo. I došli smo do cilja, znači moj cilj je bio i Stankov turneja po Srbiji i uspeli smo u tome. Da li su deca iz Boniringa ranije je bila u Srbiji? Jesu, prethodne generacije su bile. Tadašnji koreograf Goran Nikolić, sa njim su dolazili. Ja mislim par generacija je dolazilo sa njim. Posle Gorana je 3 meseca je došao Miloš Vulović iz ansambla Kolo. Posle njega Stanko Dimitrijević, evo sada već 4 godine. Tako da veliki uspeh, ja kažem, 3,5 godine i u centru i uspeli smo da dođemo na turneji. Pa naravno, i generacija se promenila i dobro je da dođe u Maticu. Jeste, ja gledam po mom sinu i po većini ove dece u ovom sada ansamblu, oni igraju od svoje 4. godine. Znači, sada su 17-18, prelaze iz grupe u grupu i dođeš na kraju do najstarijeg ansambla. I kako izgleda dan jedne mame kada ide na posao, kada vodi računa o porodici, o deci i kada ima posle aktivnost u klubu? Dan jedne mame koja ima mlađu decu, da kažem dete od 5 ili 6 godina, kojem folklor počinje u 6 sati, izgleda tako da radi od 9 do 5. Većina nas ne radi blizu kuće, svi vozimo, znači kilometarske su, u satima se vozimo. Uleti u kuću, uzme dete i na folklor. Moj dan od 9 do 5 radim, ja sam, da kažem, sin je sada porastao, on vozi, tako da sada opuštena sam što se toga tiče, napokon, ali do skoro isto tako, dođem kući, utrčim i strčim, vodi na plivanje, vodi na folklor, vodi, ne znam, na sve strane. Ali održali smo se. Zašto? Ljubav prema otadžbini, ljubav prema srpskom jeziku, ljubav prema našoj tradiciji. To sve želimo da zadržimo. Upravo sam to htela da čujem, jer pored gomile obaveza i majka sam i znam šta znači aktivnosti i porodične i kućne i poslovne. I sad, odakle tolika energija da se sve to obavi? Na kraju dana, kad verujem da je ono nije ti ni do čega. Tako je. I sad treba da voziš neku kilometražu da bi dete igralo i pevalo. Najlakše je reći ne mogu, nemam vremena, umoran sam. Ali opet, ja, lično ja, pokušavam da prenesem na svoje dete nešto što će ono da gaji kasnije prema svojoj deci. Ja lično imam mamu koja živi ovde u Beogradu. I ja nisam dozvolila da moja deca ne pričaju srpski jezik ili folklor, neko igra folklor, neko igra fudbal. Podeljeni smo. Ali srpski jezik mora da priča. Na kraju krajeva, kako bi pričali sa mojom mamom? Ne bi imali nikakvu komunikaciju. Tako da, nije lako, ali... Mnogo znači da se u porodici, u matičnoj ćeliji, da tako kažem, priča srpski jezik, da se održi makar kod kuće. Kada deca dođu, kada krenu u školu, znači, engleski jezik je nezaobilazan. Znači, mora, jel tako? U tom periodu roditelji posustanu. Deca dođu i deci je lakše da pričaju engleski. Roditelji posustanu, znači, deca su ta koja ispadnu jača od svojih roditelja. Vode kolo. Jeste, vode kolo. I tako to pređe u engleski jezik, tako se i sve zaustavi, zaboravi i to je to. Ja lično nikad nisam razumela engleski kad su pričali kod kuće. Izdržala sam i evo danas oboje pričaju, stvarno dobro pričaju naš jezik. To je dobar recept da kod kuće ne razumete engleski? Ne. Koliko god je lakše nama ili njima, ne razume se engleski kod kuće. Da. Da, evo da čuju i druge porodice, i druge mame, i druge roditelji kako možda mogu sa svojom decom. Tako je, tako je, tako je. Nismo svi isti, ali možda se neko ne slaže sa mnom, ali
Ja mislim da sam uradila, što se tiče moje porodice i moje dece, uradila pravu stvar. Da, to mnogo znači. Generacije dolaze. U redu, ti si možda prva generacija koja je u Australiju došla, ali deca tvoja... Tako je, tako je. I ja mislim folklor dosta pomaže. Dosta, ne, nije da mislim, nego znam da dosta pomaže. Imamo dosta deca iz mešovitih brakova, kad kažem mešoviti, tata Italijan, mama Srpkinja ili druge nacije. Deca počinju da uče, da nauče nešto o našem jeziku. Naš umetnički se spusti na, pričamo o maloj deci, spusti se na njihov nivo sa nekim dečjim pesmicama, pa se valjaju po podu, pa nešto. Sve to da dođu, na primjer, sledećeg petka ponovo na folklor. Svaka grupa, svaka folklorna grupa kod nas, znači imamo ih 8, ima svog jednu do dve mame predstavnici grupe. Znači ja sam osoba koja je između tih roditelja i umetničkog rukovodioca. I sad na mesečnom nivou imamo sastanke. I ja samo naš jezik pričam. Ja znam da je nekada neprijatno ako neko je stranac i ne razume, ali ja nekako držim to svoje, pa ako treba neko prevede i mada možda će neko misliti da to nije u redu, ali neko uče, jednostavno neko uče. Tako, to je moj stav. U Srpskom centru se govori srpski jezik. Tako je. Da. Pomenula si mame. Kako ste to organizovali? Šta znači to? Jedna do dve mame je zadužena za grupu. Mi smo dali naziv Bono Moms, mame. Zadužene su, znači, dve mame za jednu grupu. I šta god organizujemo, šta god imamo u planu, neke nastupe, one su te koje obaveštavaju svoje grupe. Naprimjer, dobili smo poziv da idemo u Melbourne. I Stanko je odlučio da ide ta grupa, na primjer. Znači, mame su te koje komuniciraju sa roditeljima. Koliko roditelja će ići? To ćemo igrati, to treba da se ponese. Što se tiče hotela, i to sam ja sa ove strane organizujem uz pomoć tih predstavnika grupa. Festival, pomoć na festivalu. Znači, sve u vezi te određene grupe, te dve mame su prvi kontakt, da kažem, sa mnom. I od velike pomoći. Od velike pomoći. Ipak 220 dece, da stavimo puta jedan roditelj, 220 roditelja, to bi baš bilo previše za mene, da kažem. Tako da... Bila bi velika gužva. Bila bi velika gužva. I ovako je, ali... Dobro. Kako okupljate Srbe, ali ne samo Srbe. Kako se organizujete u Australiji? Okupljamo se na festivalima, malo kasnije ćemo dotaći Bonnaring festivala. Ali, na primjer, znamo Melbourne, Greensboro, crkvena opština, svake godine ima svoj folklorni festival krajem septembra, ove godine početkom oktobra. I znamo da idemo u Melbourne. Adelaide ima u određeno vreme, Perth ima u određeno vreme, Brisbane u određeno vreme. Pred dolazak ovde smo bili u Brisbane sa jednom grupom. Tako da nekako znamo kad ko ima u kojem mesecu i ispoštujemo jedni druge. Što se tiče Sidneja, isto tako. Nekako da možemo svako svakoga da ispoštuje i da posetimo. Na kraju krajeva, deca nam se sva znaju i trebaju. Ne živimo svi blizu, ali kada su ta neka dešavanja, onda se deca vide, upoznaju se. Svi na jednom mestu zajedno. Tako je. Uhvaćeni za ruke, kolo se igra. Šta bez kola? Spomenula si festival vaš. Jesam. Svake godine u avgustu Srpski centar Bonnaring održava folklorni festival. Ove godine se održava 13. avgusta. Zovemo sve grupe širom Australije. Ranije su nam dolazile grupe iz Srbije. Poslednja grupa što je bila, to je Kudriznica iz Kraljeva, umetnički Igor Gudić. Sledeće godine očekujemo grupu Alat iz Trebinja, Kud Alat iz Trebinja. 2025. očekujemo Dimitrija Koturović iz Beograda. Nekada je dolazila grupa iz Čikaga. To nam je cilj, da nam dolazi. Međutim, korona je malo
sve poremetila, tako da je trenutno na nacionalnom nivou. Ali prošle godine smo imali preko 12.000 posetilaca za dan i po, da kažem. Subotom uveče je veliki šator, znači kafana ispod šatora. Dobro, za srce i dušu. To je atrakcija. Nedelja ceo dan je folklor. Od 12 posle podne, Vladika Siluan otvori, do 5 uveče, znači, konstantno folklor. Kada sastavljamo program, to obično bude da se ne podudaraju, jel tako, da ne idu kao što i ovde, da nije jedna do druge iste koreografije, malo ih izmešamo, ispoštujemo ove što moraju da se vrate ko dođe iz Adelaide, Brisbane ili Melbourna i to je to. Pomenula si šator i kafanu. Da. Šta se jede, šta se pije? Roštilj, pečenje, ispeče se prase, jagnje na ražnju, roštilj se pravi na roštilju, je li tako? Meso mešano, meso ćevapi, lepinje, kupus, luk, klasika, bez čega se ne može. Znači isto kao kod nas? Isto kao kod nas. Roštilj, gosti sede na klupama, dim, svuda, muzika. Nedelja, završni deo festivala. Prošle godine smo imali veliki vatromet, vredne nagrade. Prošle godine su dve nagrade bile odlazak na svetsko prvenstvo u fudbalu u Katar. Ove godine glavna nagrada je automobil. Dugomesečna organizacija, ali na kraju svi budemo srećni, svima bude lepo, odu iz Sidneja sa lepim utiscima, ali svi spominju šator. Ja mislim gde god da se Srbi okupe, da postoji šator. Sad, koje veličine, nije ni bitno. Šator je šator. Nigde bez šatora. Da, bude tu i šljivovice iz Srbije, ali stigne? Pa bude. Bude. U klubu ima da se kupi naših pića, naše rakije. Imamo dosta naših proizvoda. Za razliku od... Ja mogu da kažem opet za sebe, ja sam nekada živjela u Nemačkoj, apsolutno ništa nije bilo od naših proizvoda, to je bilo 90-ih. Kad smo došli u Sidnu, ja kažem, ovo je super plazma keks, čokoladne bananice, ali sada sve skoro imamo. Tako da nije tolika baš nostalgija? Pa nije, što se tiče hrane, nije. Da, lepo je doći, obići, osetiti. Jeste. Ovde je, socijalni život je drugačiji. Mi možda tamo se družimo, kao što sam rekla, kao što znate, daleko smo. Možda se družimo sa nekim ljudima sa kojima se nikada ovde ne bi družili, ali sa nekim mora da se družimo. Ali uživamo kada dođemo. Ja gledam, deca sad uživaju, kaže, Knez Mihajlova puna u jedan ujutru. Toga nema tamo, kafići otvoreni, ovde imaju prodavnice koje rade celu noć, trafike, toga tamo nema. 5 sati, 8, u stvari veliki supermarketi do 10 rade, ali ove obične prodavnice do 5, pola, 6 i to je to. A na ulici nema šetnje tokom radnog vremena? Ne toliko, verujem? Nema, ima kad se izađe na pauzu, zato što, na primjer, zabranjeno je pušenje u zatvorenom prostoru. Pogotovo u centru Sidneja, svi izađu ispred zgrade i puše ispred zgrade. Tada može da se vidi najviše ljudi, kad su i oko jedan sat na pauzama. Tanja, da se vratimo na festival. Da, pomenula si, pa u narednih nekoliko godina već znate ko vam dolazi. Da, sada kada se vratim, znači sledeće godine počela sam neke dogovore sa Kudalatom iz Trebinja. Znači čim se vratim u Sidnej za nekoliko dana, ja sa moje strane počinjem da vidim šta kako, takođe i oni. Opet kažem, to je dugomesečni proces. I sad, da bi vi organizovali, recimo, jedno takvo okupljanje, šta je potrebno da se sve uradi u smislu kakve provere, s kim da se dogovarate, dozvolu da tražite od vlasti? Prvenstveno moramo da se raspitamo kakva viza je potrebna. Neka vrsta umetničke vize. Pošto se dolazi na naš festival, znači, mi smo domaćini. Znači, moramo da vidimo klub kao klub šta mora da odredi, jel tako, sa papirološke strane. Onda
smeštaj, onda avionske karte, jel tako? Pa onda sa moje strane što se tiče trebalo bi da organizujem da vidim gde bi gostovali, ne bi to samo bio Sidney festival. Znači, ne isplati se doći na tako dalek put samo zbog toga. Verovatno će biti Melbourne u pitanju, možda i Adelaide. Opet zavisi i od njih koliko dugo mogu da ostanu. Ali u svakom slučaju to bi im bio neki, da kažem, ne bi išli na more u avgustu, kada je ovde leto, nego bi kod nas u zimu došli. Na skijanje. Na skijanje, tako je. Ali to pokazuje u stvari da su Srbi složni. Pa jesmo. Gde god. Mi jesmo složni, ali bi trebali više da budemo složni. Ja mislim da je primjer da se može. Da se može, samo treba malo više truda. Pa da, ali pomenula si sve te gradove. U svim tim gradovima postoje Srbi i srpski klubovi koji funkcionišu. Tako je, da. Brisbane, Adelaide, Melbourne, Perth. Ima nas, svuda nas ima. Svuda. Da bi nastupili na sceni, lepo obučeni u narodnu nošnju. Tako je. O tome vodite također računa. Ne pojavljuju se u privatnoj garderobi niti u obući. Ne, ne. Što se nas tiče, svako dete je obavezno da ima šumadijsku nošnju, svoju šumadijsku nošnju. Sve ostalo klub ima. Klub daje potrebne nošnje za nastupe. Sada ćemo obnavljati. Vreme je. U nekim dogovorima smo sa ljudima odavde. To je to. Malo teže ide što se tiče poštarine i svega, ali... Malo ste daleko. Jeste, malo smo daleko, da. Neki ne mogu da pošalju nošnje u Australiju, pošto je, jel tako, zaštićena, pa neko može, neko ne može, neko nekada ponese. Evo, ja ću sada za neke ljude poneti. Snalazimo se. Uvek se snađemo. Pa ima i brod, jel tako, pa ćemo brodom nešto da šaljemo. Ali snalazimo se. Ali nošnja, naravno, nošnja je obavezna i pazimo da to bude kako treba, naravno. Ne može svakako da se izađe na scenu. To je ipak ogledalo i našeg umetničkog i kluba i nas samih. Pomenula si saradnju sa crkvom. Da li se u Australiji, kod vas, da li se neguje tradicija obeležavanja slave? Da, da, da. Imamo, svaka porodica ima svoju slavu. Da kažem, svi slave. Sada, šta znači slaviti slavu? Neko slavi uz muziku i uz 100 ljudi, neko slavi sa 3 ljudi, sveća, žito i to je to, jel tako, i pogača. Ali se slavi. Crkve su inače nedeljom pune, kada je liturgija, a pogotovo kada su slave. Da li imaju dani tokom godine, recimo, posebni datumi kada se okupljate i, ne znam, i možda slave vas okupljaju više nego inače? Da, ja imam neke prijatelje koje vidim samo na slavi. 20. januar, 19. decembar, Sveti Nikola, jel tako, Đurđevdan. Da, mislim da su to dani kada se okupljamo. Jer opet ja kažem, Sidney je grad od 6 miliona stanovnika. Imamo prijatelje koje vidim jednom godišnje, a nekoga viđem jednom nedeljno. Ali snađemo se mi, vidimo se. Imamo mi koncerte, dolaze razni pevači kod nas, tako da se srećemo se, srećemo se. To je najvažnije, negde igra, pesma, muzika, spaja. Muzika je, da, muzika je. Kako je to kad objavite, recimo, dolaze neki pevač, nešto, kako izgleda to? Da li brzo planu karte, kad objavite datum i kažete, žurka je kod nas, tad i tad? Ne. Ne? Ne. Veoma čudno, čeka se zadnji moment. I onda kada kažemo, na primjer, evo dajem primjer, u Srpskom centru je skoro Saša Matić gostovao. I sada karte su se prodavale par meseci unapred. Ja sam svoju kartu kupila. Da se rešim, jel tako? Toliko ljudi je, kad smo objavili da su prodate karte, toliko je ljudi onda zvalo za karte. Ne razumem zašto se čeka taj poslednji moment. Uvek ima na vratima da se kupi, malo skuplje bude na vratima, ali
Lepo nam je. Uživamo kada nam dođu. Saša Matić je bio, Darko Lazić je bio, Dragana Mirković je bila. Malo bi bilo lepo da iz zabavne branše dođu. Kako se borite sa mobilnim telefonima, internetom? Teško. Teško, sve je na telefonu, znači... To sam upravo pitala zbog dece, jer znam generalno, ranije folklorci kad se skupe jedva čekaju da se druže i da pričaju i da se zabavljaju. Međutim, sada evo i kod nas ovde u Matici, ja verujem i u dijaspori, da je kad se deca okupe, svako je na svom aparatu mobilnom. Sede svi na telefonu i to je to. Ali najžalosnije je kada sede u istoj prostoriji i dopisuju se. Tako da, nažalost, tako je. Ipak je ono naše vreme malo... Malo drugačije. Malo drugačije. Više smo uživali, više smo se družili. Više smo poštovali sve nego sad. I sami sebe i odnos dece i roditelja drugačije je bio nego sad. Tanja, čime se ti baviš u Australiji? Šta je tvoj dominantni posao? Moja kompanija se bavi negom starih ljudi i mentalno, intelektualno bolesnim ljudima. 90% mojih klijenata su naši ljudi, tako da imam tu privilegiju da radim sa našim ljudima. Radim sa našim ljudima na poslu, radim sa našim ljudima u srpskom centru. Pravi predstavnik srpske kulture, tradicije. Da. Znači, od onih najmlađih do onih najstarijih. Moji klijenti su između 80, stari ljudi, je li tako, između 80 i 96 godina. Imamo ponekog 100, 101, slavimo jubilarne rođendane. Bravo! Da. Kakav je recept za dugovečan život? Znate šta oni kažu meni? Jedan dan tablete, jedan dan rakija. Jedan dan tablete, jedan dan rakija. Znači, balans je napravljen. Balans u svakom pogledu. Reci ti meni, pored toliko tih obaveza tvojih privatnih, poslovnih, u društvu i sve, kako uspeš baš da se regenerišeš i šta tebe podiže? I šta ti daje tu snagu da uspeš sve da postigneš? Ja sam veoma pozitivna osoba i ja sam uvek dobro. Znači, ja sam i kad nisam dobro, ja sam dobro. Pa snagu mi daje, imam podršku, jel tako, iz porodice i imam divne prijatelje koji me podržavaju i lepo se družimo i divne kolege imam na poslu. Tako da, to je broj jedan u svemu. Volimo da izađemo na muziku, volimo da izađemo nekad u restoran, ali opet muzika nam je broj jedan. To nam je u krvi, valjda. Jest. Ko se jednom pelcuje tim folklornim virusom, ja mislim. To je to za ceo život. Da, ali to je dobar virus. To je dobar virus, jest. Da, mnogo znači negovati tradiciju svojih predaka. Ostavili su nam u nasleđe nešto i ja mislim da nam je i obaveza tu i da prenosimo mi to na mlade generacije. Pa jeste. Moj sin lično, on je, kako on kaže, on je jedini rođen tamo. On je jedini rođen u Australiji. I pre par godina je izrazio želju da ga prijavimo ovde i da uzme srpsko državljanstvo i srpski pasoš. I sve smo to odradili i on je baš ponosan što je Srbin, je tako, igra folklor, priča srpski jezik, on je sa 12. razred i završava školu i uzeo je srpski kao predmet koji će polagati za upis na fakultet. Tako da subotom ide u školu, 5 dana ide u englesku školu, subotom ide u srpsku školu, dosta dece ima. U poslednjih godinu dana dosta dece je krenulo. Sada neko je krenuo zato što već priča srpski jezik pa da bi bilo lakše. Neki su krenuli čisto da bi, opet kažem, to održavanje srpskog jezika, zadržavanje u stvari. Tako da uspešno to ide. I to je sve u sklopu države. Znači, država je pokrovitelj te subotnje škole koja je u saradnji sa već srednjom školom. Nekada toga nije bilo, sada idemo
idemo ka boljem. Mnogo generacija ima u Australiji iseljenih Srba. Pa imamo koje je došla 70-ih godina. Znači, to su te neke prve generacije. Prve migracije. Jeste, onda imamo sada ovu generaciju što su došli posle balkanskih ratova. Tada sam i ja došla. Nekako, u početku je bilo neslaganja između prethodne generacije i ove generacije. Ako se ova generacija bolje snašla, dosta je više njih došlo koji su došli sa znanjem engleskog jezika. Jer smo, ok, ja sam učila ruski u školi, ali ima neko ko je učio engleski u školi. I došli su sa nekim znanjem. Ali na kraju sve to bude. Mi smo jedan narod i živimo. Živimo zajedno u nekoj dalekoj zemlji. Pa Srbi su prilagodljiv narod. Imamo i onaj poznati srpski inat i, jel tako, i snalažljivi smo. Da li se desilo, recimo, eto, pričali smo u grupama o okupljanju, da pre nego kad dođu u sam klub, pa pred probu, pa je onako neprijatna situacija, da se totalno promeni ambijent kad se završi ta proba, kad se završi igra, kad se završi pesma? Da, to se stalno dešava. Svi su nervozni prilikom oblačenja, prilikom spremanja. Devojkama uzme mnogo više vremena da se spreme. Ima nervoze pre svega toga. Odigra se, posle odahnu, završeno je. Imamo decu koja su veoma, koja je prava reč, samokritična. Nikada nisu zadovoljni, uvek može bolje. Imamo decu koja, ok, bilo je dobro, možemo bolje sledeći put. I to je to. Ali ima dosta nervoze pred nastup. Ima. Da se vratimo na turneju i na gostovanje u Matici. Najjači utisak putovanja, tvoj? Najjači utisak, ajde da ne spominjem ni jedan grad, manastir Ostrog je ostavio na decu najlepši utisak. Kažu da su se tamo najlepše osjećali. Moj Stankov plan je bio, uz dogovor sa predsednikom Alata iz Trebinja, u stvari uz njegovu preporuku da obiđemo manastir Ostrog, naša želja je bila da idemo na Lovćen i da odemo u Kotor, međutim nismo uspeli Lovćen i Kotor zbog gužva, velike su vrućine bile, otišli smo na Ostrog, malo smo se i gore zadržali, ali najlepši utisak, definitivno. Deci to nešto. 90% dece ovog ansambla je prvi put došlo ovde. Prvi put izašlo iz Australije. Tako da, plan je bio ove gradove što smo obišli. To su neki gradovi gde deca nikada ne bi otišli. Naprimer, Aranđelovac, Topola, 90% njih ne bi nikada otišli da nije ovoga bilo. Obično svi odu u mesta gde su roditelji rođeni, pa onda Grčka, Crna Gora, more, Hrvatska, nije bitno. Tako da će im ostati u lepom sećanju. Videli su, išli smo na Oplenac, u Aranđelovcu prelep park. Svaki grad je prelep, Banja Luka, Bečaj, na svoj način. Na Palama smo bili smešteni u hotelu, ni tamo, ni vamo. Hotel Forest, znači, onako, u šumi, prelepo nešto. Svuda prelepo osoblje, druželjubivo, gostoprinstvo. Svuda nam je lepo bilo. Ali manastir Ostrog je ostavio neki najlepši utisak na decu. Malo po malo i privodimo razgovor kraju za ovaj put, za ovo viđenje. Za ovaj put. Iskoristili smo priliku između aktivnosti tvojih da malo porazgovaramo, jer lepo je čuti i utiske da. Srba koji tamo negde daleko žive. Znamo da je kilometraža velika, yes, ali da čujemo kako to izgleda kod vas. Znamo ovde kako je u Matici, kako je po dijaspori evropskoj, to nam je nekako bliže, ali Australija, Amerika, Kanada... Daleko. Samo da se vratim na ovo, zaboravila sam da kažem, pored Ostroga, najlepši utisak je ostavilo poseta ansamblu Kolo. To sam zaboravila, imali smo priliku
da posetimo ansambl Kolo. Hvala Janku Dimitrijeviću i predsedniku ansambla, direktoru u stvari ansambl Kolo, što su nas primili. Prisustvovali smo u jednom delu probe, videli smo njihov fundus nošnji, objasnili su momcima i devojkama kako se šta radi, kako se slažu sve stvari, tako da jedno iskustvo za njih. Ja verujem da će to da im ostane onako urezano u pamćenje. Hoće sigurno, hoće sigurno, hoće, hoće. Pričaju, danas već pričaju, malo pre ih čujem u hotelu, Kolo, kako slažu nošnje, ogledala svi imaju na onim koferima, tako da hoće. Što je bio plan svega ovog? Verujem da većina njih nije imala priliku da vidim ih na koncertu, nego sigurno su gledali samo snimke. Samo snimke, znači preko interneta, YouTube i to je to. Ovo je prvi put da su videli, jel tako, uživo igrače ansambla Kolo. Prate dosta, mislim, cijeli ovaj prvi ansambl stvarno prate. I pozdravili su svi, mada su to mlađe deca, jel tako, od 17, 18, 20 godina. Pozdravili su pozitivne promene u ansamblu Kolo, što se dešavaju i zadovoljni su. I pričaju o tome. Za kraj razgovora, tvoja neka poruka možda svima onima koji odu dalje od kuće i nađu se negde u belome svetu. Ne zaboravite ko ste i šta ste i čuvajte srpski jezik. Kratko i jasna poruka. Hvala najlepše. Hvala vama što ste me primili, što sam bila gost. Dragi naši, to je bila Tanja Zupković iz Australije, daleke nam. U nekoj narednoj epizodi će biti takođe interesantna ličnost za naš folklorni svet. Vidimo se uskoro. Prijatno.